šta je skuplje? Oprostiti prevaru ili osvetiti se? Bračni trougao. Od utorka do petka u 21.30. Repriza oko 13.30 radnim danima. Društvo, profesor dr. Mića Jovanović. Dobro jutro, profesore, i dobrodošli. Mićo, ja iz vaše biografije za sada zaključujem da ste u horoskopu Vodolija, a za ostalo će mi trebati malo vremena. Pa, to je već dovoljno za početak. Da, Mićo, mi nećemo da počnemo kao što je bilo na naslovnoj strani novina ovih. Ti si bio junak španskih serija. Evo, Kruna je gledala i turske i španske. Ono što se dešavao tebi ovih dana, što je bilo na naslovnim stranama, to nema ni jednoj seriji. Ne, ja bar videla nisam, a sve sam prekao. To nema. Nema. Mogu ladno da glumim i u nekoj... A po motivima iz svog života će verovatno jednog dana se snimaju serija. Pa, pokojni Goran Paskaljević je predlagao da po ovoj knjizi snimimo film. Pošto je to autobiografska knjiga sa elementima udžbenika, biznis kao umetnost življenja. Ja sam kod kuće našao samo jedan primjerak na engleskom, jer je knjiga objavljena na engleskom, francuskom, italijanskom i sad treba na francuskom. I on je prema toj knjizi hteo da snimi jedan biografski film sa mnom. Nažalost, umro je i to se nije ostvarilo. A on je svetski čovjek bio, govorio jezike. I on je shvatio o čemu se radi u ovoj knjizi. Ti si imao jedan transkontinentalni život od Londona, Srbije, Južne Amerike, ceo sveta. Jasno, južne, francuske, poslednje. Tu si se skrasio, svi ljudi misle kako je kod Miće u Kanu, jedna od najljepših kuća sa najljepšim umetničkim slikama. Ako nešto stane, tu je neki Picasso, to je... Tako je. Za crne dane, Mićo, sve je spremno. Tako da, Mićo, vidjet ćemo te serije, snimit će se to kad tad. Kad tad. A sada imamo šta je sa megatrendom, to je jedan od prvih modernih privatnih fakulteta. Bilo je da je prodat, da je zgrada prodata, da se megatrend vraća. Evo, koliko ministara je završio megatrend? Nećemo imena. Pa ja mogu da kažem onako proizvoljno, mnogo ministara je završilo. Neki su završavali dok su bili ministri, ali su neki završavali Megatrend univerzitet i pre toga kada nisu bili na tako značajnim mestima. A mnogi su postali i profesori. Mnogi su postali i profesori, pa u jednom trenutku ti profesori su se opet vratili da budu ministri. U jednom trenutku su imali tri ministra u vladi, Žarka Obradovića, Alisu Marić i Zoranu Mihajlović u istom trenutku. Ali ja kažem, to što se malo zbog toga baca neka ljaga na nas, ja nisam kriv, ja nikoga motkom nisam tero da studira na Megatrendu, ali je Megatrend... Evo, jedna tvoja profesorka ovde dava izjavu da je ona mislila da je Megatrend fakultet za kadrove, za državnu administraciju, da je to nešto kao što je za ove komuniste bio onaj KUMS u Moskvi, gde su se školovali ljudi koji će postati predsjednici, ministri po širom sveta. Tako da i Megatrend u jednom času bio u Srbiji. Jeste, pa pisali su, jedan naš opozicioni lider je uporno pisao, pa je to bilo i na naslovnim stranicama dnevnih novina, nedeljnih novina, megatrendizacija Srbije. To je bilo neki novi pojam, megatrendizacija. Ali Mićo, ti si se čak i poigravao i sa tim vlastima. Kad si oblepio Beograd plakatima, ono, megatrend, uzmi diplomu i beži. I Srbije. Dobro, i marketing. Ali to je u srce i pogodilo. Pa to je dalo i dobre rezultate. Kako je bio? To je bio cilj, ja? Uzmi diplomu. Ne, ovako je bilo doslovno. Šta ćeš ovde, završi Megatrend i crtica pali. Evo, ti si nova generacija. Mića je osetio duh vremena. Jeste, i svako to je... I naravno... I ljudi su to ozbiljno i shvatili. Klinci su dobro shvatili. Čekaj, sa Megatrendom mogo je bilo gde u svetu ili da se nastave studiji ili da se zaposla. U ovom trenutku može gde god, od...
Skandinavije do Južne Afrike, od Japana do Amerike. I to je bio poziv, ali iza je bila ona Houses of Parliament sa Big Benom i sad kogod je pitao, ja kažem, pa lepo vidite London. Znači, završi nešto megatrend u Londonu. Mi inače imamo West London Business School, to je naša školica koja ne funkcioniše spektakularno, ali moglo da se tumači na razne načine. Tako da sam se ja nekako pravdao, nisu mi mnogo poverovali da je to baš tako, ali marketing je marketing, dalo je izvanredne rezultate, klice već počeli u Bartu kada je to da se upisuju u predupisnom roku. Da su mišljali da neće imati mesta u septembru, u avgustu, nego se još tog proleća upisiva. Pa upisivali su se još tri meseca. Koliko si imao najviše studenta? U zlatnim periodima. U najboljem periodu to je bilo 2011. godine sa kad smo imali onu ideju kada smo prvu godinu davali besplatno. Pamtim u studenta, tačno, bilo je 5175 studenta upisanih na prvu godinu studija na Megatrend univerzitetu. To je bio apsolutni rekord za sve privatne univerzitete, ne samo za nas. Nisu mogli da se mere s tobom, ali ti si napravio modernu zgradu po najvišim svetskim standardima za to doba i ljudi su govorili da nećeš izdržati, jer takve zgrade, takve uslove škole nemaju ni državni fakulteti, da država to ne može da napravi što si ti želeo. Ali ti si imao viziju neku. Viza je odavno postojala i kada sam krenuo s tom idejom 1989. godine, mi smo prvi privatni, najstariji, najveći smo bili, sada više nismo. Nisam ni sam očekivao da će to toliko da se razvije i znate kako, ja smatram da taj prebrzi, preveliki razvoj se odrazio. I ti si bio i žrtva uspeha. Drugo, ljubomorni su ljudi bili, počele su kampanje protiv tebe, diskreditacija u javnosti, šta sve nije napisano, organizovana je hajka. Da li je to zbog tih ministara koji su bili profesori ili koji su završili ili ne znam, to je vođena neka politička borba, u toj političkoj borbi si ti bio jedina žrtva. Hteli su s mene nekako ministra policije, pa je vođena velika i na kraju si jedina žrtva bio ti. Pa nekako ta kampanja opozicije protiv ministra tada koji je bio u vladi Republike Srbije i protiv vladajuće stranke u to vreme i sada se prelomila preko mojih leđa. Moram da kažem još nešto vrlo iskreno. Da nije vođena ta politička kampanja, niko te ne bi dirao. Ti si bio jedan od najuglednijih ljudi u Beogradu. Jeste, ali znaš kako, ja sam mogao jednostavno da se spakujem, isključujem telefon, odem na jug Francuske, ne javljam se nikom. Međutim, ja sam ipak tog ministra... Čekaj, ti si došao se boriš. Ja sam došao, stao sam da branim ministra, imali smo i anketni odbor, 4,5 sata sam ja branio činjenicu, neospornu, da je taj doktorat urađen jako dobro, da nema plagijata. Čak nisu ni osporavali taj doktorat, nego je bila politička kampanja. Evo, posle toga nikog to više nije interesovalo. Evo sad i ti koji su vodili kampanju protiv, njih to više ne zanima. To je obavljena akcija, idemo dalje. Ko zna koliko afera je posle toga lansirano. Ali ti se borio da opstane univerzitet. Bio si prisiljen da prodaš zgradu, ali sad... Ne jednu, tri zgrade sam prodao. Prodao sam, izvini, što te prekidam, prodao sam Nobilićevu vencu, ono od 1900 i nešto kvadrata. Pored garaža, ona lepa zgrada. Jeste. Pa sam prodao zgradu od 4600 kvadrata u Bulevaru umetnosti 29. Pa sam prodao i ovu, srce me boli, više i ne prolazim tamo, koja je imala 7300 kvadrata. Sve sam prodao daleko ispod cene. 30 do 50%. Ali sam vratio sve kredite,
finansijski stabilizo Megatrend. Megatrend ne duguje ni dinar bankama. Ja lično u životu nisam pozajmio. Smanjio si i broj fakulteta, ali ostao univerzitet. Sad, u kakvoj situaciji si ti? Mi smo uradili jedan onaj klasični downsizing. Smanjili smo sa 12 fakulteta na 3. 3 fakulteta u 3 različita polja da bi mogao univerzitet da bude postoje. Jeste, jedan je fakultet za civilno vazduhoplovstvo, drugi je pravni, treći je za umetnost i dizajn, a ove ostale pravimo, neke od njih pretvorit ćemo u departmane. Tako da u suštini ništa se bitno ne menja kada su područje studiranja u pitanju, ali štedimo strašno puno para, jer departmani mogu da imaju mnogo manje nastavnika sa doktoratom nego fakulteti sa svojstvom pravnog lica. Znači, mogu ljudi da se upišu na Megatrend, mogu da nastave studije koji su stigli do... Tako je. Evo sad smo dobili, ovo nam je valjda 5. reakreditacija po novom zakonu, nije više nov, to je 2019. Sada se reakreditacije važe 7 godina, tako da je to jedna dobra stvar. A dobili ste akreditacije za te fakultete? Dobili smo za sada za fakultet za civilno vazduhoplovstvo, uključujući i doktorske studije. Uskoro očekujemo pravni i za umetnost i dizajn. U toku je, ali prema prvim saznanjima nema ničeg spornog da se i te reakreditacije dobiju. E sad, Mićo, ti iako si mnoge političare poznavao, lansirao na političku scenu, kod tebe su završili fakultete ili bili profesori, ti si se držao po strani i više si bio ministar slatkog života nego što si se bavio nekim drugim oblastima. I ja mislim da si ti stradao kao ministar slatkog života. Evo ljudi, živi u Kanu, ima nekoliko aviona, okruže najlepšim i najpametnijim ženama u Beogradu. Pa dobro da nisi streljan. Ovo šta si doživeo, dobro si prošao. Mene, jedva sam se izvukao. Ja nisam verovao da postoji Mića još uvek. Kažu, dolazi Mića. Brinuli smo se da li ćete doći. Da postoji Mića, da li neki dvojnik. Šta je ovo? Malo je falilo da strada. Međutim, sviđa mi se ovo. Dobro, Mićo, ali i... Ako je trebao da stradaš, stradao bi od ženske ruke, od neke lepe ruke. To nije tako strašno, čak i lepo. Ne, pa u istoriju bi ušao. Ako već mora da se strada, ti si na pravi način stradao. Jesam. A ovo što si lepo rekao, ministar lepog života, ili evo i knjiga se zove Biznis kao umetnost življenja, to se slaže. Međutim, pre tog jako lepog života koji sam ja imao, uloženo je mnogo truda, mnogo rada, da kažem, po 20 sati dnevno dnevnih aktivnosti, nespavanja, dva razvoda i tako dalje. Znači, žrtve su bile velike da bih ja došao do tog nivoa lepog života. E sad, lepo je bilo, pa jako je skupo. Pa dobro. Koštalo. Svaka. Šta te koštalo? Više para, više zlata, više dijamanata ili psihičke traume, duševnu bol. Šta je skuplje bilo? Pa, znate kako, nije duševni, nije bol, nije... To je više duševna slast. Bilo šta je bol. Ja bih rekao, emotivni šokovi su me dopusurili. Nima ljubavi bez bola. Nema. Reče u vezi sa ježom. Onaj vic. Tako da, ne mislim da je to toliko strašno. Međutim, to je uglavnom bio emotivni šok. I ovo sada i par puta u mojoj nekoj prošli. I sad, kako si osjećao kad si čitao ove naslove? U novinama ti si pričao da te je bivša partnerka opljačkala, da uzela neko zlato, došla s prijateljicom, a onda zaključuješ,
ja i dalje volim. Takvu izjavu nismo pročitali nigde, ni na najvišim nivoima jet seta. Niko nije imao snage da se tako ponaša, džentlmenski na nivou. A na kraju opet izvuče pouku. Pa to je opet životni stil, da kažem. Ja ne mogu, poštujem svaku damu i ne bih mogao da kažem... To je džentlmen. Tako je, ništa loše, šta god daje. Ovo je bilo jako loše, ali ne toliko da bih ja bilo kome rekao ružnu reč. A čekaj, ti pamtiš najlepše dane s tim osobama? Pa naravno, naravno. Iako dođe do takvih situacija? Ja sam imao mnogo divnih dana i divnih godina u proteklih 5 decenija. Na raznim nivoima, na raznim mestima, ako mogu da kažem, neskromno, to je koliko god je nekad bilo bolno, koliko god je bilo nekada patnje, to je bio neki onako bajkovit, filmski život. Tako da ne žalim ni zbog čega. Malo je ljudi u Srbiji koji je imao takav filmski život kao što je tvoj. Ima još po nekog, ali... Čekaj, ali najgore... Ali njihovi životi ne izlaze na naslovnim stranama. Ali oni se kriju, iako vode taj život. Obično je taj njihov sladak život tajni. Ti si vodio sladak život javno. I to su svi znali. I svi su dobro zavideli. Sliko se sa tim. Pola Srbije ti je zavidelo. Na bogatstvu, na ženama, na lakoći življenja, na stilu kojim si ti to sve iz nove epizode u novu išao. Jeste, pa kod mene je jednostavno stvar nekog vaspitanja i porodičnog i jedna okosnica mog životnog stila, iskrenost. Ja nikada nisam krio to što radim. Nekad sam radio i dobre stvari, nekad manje dobre. Čekaj, od žena nikad nisi krio nove devojke. To je bilo jasno uvek. Misliš od aktivne žene? Da, uvek. I nisi dozvoljavao nikada ti se žene mešaju u privatni život. Kad su to počele, one su postajale bivše. A to si dobro rekao, očigledno da bi mogao moju biografiju da napraviš. Nije obično taj paralelni život dugo trajao. Gledao sam da... Čekaj, su te odmah uvatile? Ne, ja sam uvijek vrlo brzo priznavao, da olakšam sebi. Čekaj, ali postoji neko pravilo, nikad ne priznaj. Iako si uhvaćen na delu, ako imaju fotografije, olakšam. Moji neki prijatelji koji su sada i poznati i tako, imali su paralelne živote po 15-20 godina. I nikad ih niko nije uhvatio? Pa nekad i jeste, ali to je velika... muka. Meni je logičnije bilo bolje da priznam odmah i onda ženi dam opciju. Hoćeš da budeš samo, nećeš. Obično se to završavalo, e pa neću. A čekaj, to su bile žene od stila s kojima si ti živeo. Žene svetskih vidika. Visoka moda. Ali su se pokazale u tim ključnim momentima kao zatucane Balkanke. Oni nisu vidjeli tu tvoju radost. I tu širinu u stvari. Tu širinu. Šta je s tim našim ženama? Mislim da je to u nekom ranijem periodu bilo mnogo... Bilo su tolerantnije ranije žene? Tolerantnije. Ove sad, to je strašno. Malo su na život gledale staromodnije, da kažem. To je bio neki 20. vek. 21. vek je jedna prekretnica... Sve je podigdao. Sve, eto. Tako da... Lakše je bilo rastati se u 20. veku nego rastati se u 21. Ali tebe su nekad žalili. Ova vam uzela 2 aviona, ova vam uzela 5 stanova, ova vam uzela 3 vile na Dedinju, ova vam uzela, ne znam, po Parizu, Londonu. I ljudi se saosećaju s tim vašim gubitkom. Ali ti nikad nisi žalio? Nikad. Ne žalim ni sada. Jednostavno, to je moj život, koga neću da se stidim nikada. Jer... Šta ima da se stidiš, samo se ponosim i... Pa to sam to da kažem, nisam jahta, ali to si dobro rekao. Ipak ovaj životopis ovde pokazuje da
iza tog bonvivanskog života, bajkovitog, ipak stoji neki rezultati opipljivi. Ali Mić, ova knjiga je prvi period. Kad ti počinješ sladak život, evo Kruna neka pokaže, ali u ovom drugom delu bilo je još uzbudljivih trenutaka. Ali to moraš opisati i taj drugi deo. Drugi deo je došao do 140 strana. I pošto je ovo autobiografski roman sa elementima udžbenika, ali ima 140 stranica plave boje koja su udžbeničko štivo. Ne, to je naučni rad. Naučni rad. Sada pišem jednu knjigu koja je nastavak. Imaće jedno 500 strana. Ima jedan interesantan naziv. Knjiga se zove Svi me mrze jer sam opšte omiljen. To je paradoks koji može za tebe se... Ali to je tačno kad sam ja u pitanju. Mislim, ne mislim 100% da je tačno, ali mislim da je naslov provokativan. Opisat ću od malena svoj život, gde su od druga Tita pa do dana spominju svi predsjednici država. Koliko si upoznao predsjednika? Od izračunamo. Tita si upoznao kao dete? Tita sam upoznao kao dete. Kad me je štipnuo jednom za obraz, ja se nisam umivao nedelju dana. Onda moja majka Slavka je rekla, je vidi, sad moraš da se kupaš. Ceo, svake subote kupanje. Ne kao dana, svaki dan. Tako i obraz mora da je. I jedva sam se umio. A posle, kada je drug Tito umro, znao sam mnoge. Znao sam Lazu Koliševskog. Sa Stipetom Mesićem sam i danas prijatelj. Kakvim odnosima si bio s Milošević? U odličnim, u odličnim. Sloba Milošević je 20. avgusta za svoj rođendan provodio ga je na Dubašnici iznad Borskog jezera. Jesi ti njega upoznao sa istočnom Srbijom, gde je tvoj zavičaj, Dubašnica, to je bila neka vila, na Crnom vrhu je pravljen novi hajat i Slobodan, koji nije iz tog kraja se okrenuo tamo. Ti si ga upoznao s tim? Ja sam bio par puta sa njim, pre svega na vikendici mojih roditelja u blizini sela Zlot, koji od Dubašnice recimo 25-30 km. Dubašnica je na visorama na 1000 i nešto metara. Moji roditelji su imali jedan kućerak od 54-5 kvadrata i Sloba je redovno, ponekad i lično, dolazio Puhom. Puh je neka prethodnica ove G klase. Na vikendicu uzimao mog oca Božin i majka Slavku i vozio ih na Dubašnicu. I onda su sad ovi seljaci u Zlotu pitali ko je bre ovaj što vozi druga Božina. A nisu znali tada? Ma to se šali. Mislim, nisu pitali, su svi znali da će ujutru 20. avgusta da dođe da vozi ili on, naravno, slavi vozača i to je bilo jedno standardno društvo, vrlo uzano, Mira, Šaja, Struja, već, znaš koji su bili... Ali ipak je Slobodan tebi zamerao na slatkom životu. On nije sa simpatijama gledao što toliko švrljaš sa tuđim ženama. A nikad sa tuđim. To mi je princip. Čekaj, nikad sa tuđim. Kako ste proveravali, to sad mene zanima. Ne, mora da donese uverenje da je slobodan. Uverenje, je li dobro? Ne, ne, to garantujem. Moj pokojni deda Petar, po mojoj majka Slavki, me kad sam imao 6 godina stavio na koleno i rekao je, sinko, da zapamtiš ovo su porodični principi, tuđu među ne pomeraj, tuđ bicikl ne jaši i u tuđu ženu ne gledaj. Nikada nisam prekršio ovaj treći princip i prvi. Tuđi bicikl sam nekad kad mi drugovi dali i vozio. Ali to pozajmiš. Evo, povratak megatrenda, javite se, završite studije, a onda pali. Da, imamo sad novu. A ima sad posla u Srbiji, ne mora ni da pali. Ne mora da se pali, samo da se upiše. Imamo sad novu, sad će nova, ako mogu da kažem, propagandna poruka ide. Ne protestuj na ulici. Dođi na Megatrend i protestuj koliko ti je volja. Eto, fantastično. Eto, bravo, Mićo. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, ste bili sa nama.